Zdravo! Danas ćemo igrati Herobrine mod i sad palačemo Herobrine totem. Znači. Pa, ajde da krenemo. Stavimo 2 bloka zlata, Herobrine totem i jedan nederak. I zabavili smo. Pa, da tražimo na Herobrine. Herobrine, gdje si? Ne bolje. Okej. Šta čujem? Ne znam šta je. Šta sam slabio? Jedne ruke kaj da je se. Pa, Herobrine ne zgledam. Ajde da vidim. Gdje ću? Nisam tu. Ovo je sad snijeg. Tako da je Božić. Čujem negdje zombija. Malo mi laga. Nešto mi dano. Noć is... Paša. Nemoj. Kako se ovo seljaci? Ja vam tamo Herobrine. Što me vlada? Noć Herobrine! Bore se! Noć! Auć. To nije fair. Zdravo noć. Zdravo. Evo ti ovaj dijamantski mač. Čekaj! Zove. Okej. Uzmi ga sam. Ako nećeš, ne možeš. Pobili smo Herobrine. Ne glupe seljake. Eto što ja mrzim seljake. I nikad ne idem u nas selo. Trebamo li stvarno da uzmem drvo. Okej. Mogu napraviti od zlata kuću. Zlatna kuća. Malo ću posuditi nederak. Kako se... Op. Sup. Ova epizoda neće baš dugo trajat, a sljedeća malo duže. Pošto... Auć! Gdje skoči? Neće nam skače. Ne, to je... Pogriješio sam. Ja uzmem sam pik. Samo malo... Ne uzeti ovaj pik. Okej. Ja ću igrat na sve. Uvijek ću igrat na survivalu glupa na kreativu malo. Pošto... Mnogo ljudi igra na kreativu da je niko ne može ubit. Ali... Ja ću ovog puta igrat na survivalu. Još malo pogotovo. Kako mi kaže. Troll. Ajmo, kuća! Paša! Maša! Maša, mojga Saša. Maša, mojga Saša. Maša, Saša, čaša, paša, Saša. Saša, čaša, paša. Ne.
mogu napasti. A, nemam zlata. Znači ne. Onda napravimo kuću. Ne. Yes. Morala sam uzeti neću ja pravim neku baš dobru kuću. Ali ta epizoda još 10 minuta. Ili 5. Još 5 minuta, pošto... baš moramo malo razbiti. Ok. Ovo da se razbije. Pa, uzmemo i ovaj jač. To je to. Pa ćemo se vidjeti u sljedećoj epizodi. I vidimo še. Pozdrav za sve.